razočarani, poniženi, uvređeni zbog nepravde sa kojom su se susreli, tako bi se ukratko moglo opisati trenutno raspoloženje među članovima udruženja posle kiše. Kako kažu, prvi su se našli u redovima onih koji su bez razmišljanja pritekli u pomoć radeći danonoćno u crvenoj zoni tokom korone, rizikujući svoje živote svojih najmilijih. Nisu tražili nikakvu nadoknadu za taj svoj posao, želje im je bila da i na taj način pokažu da su vredni članovi društva. A onda je usledio hladan tuš, sistem ih ne prepoznaje, radna mesta dobijaju neki drugi ljudi, a njih nadležni šalju od vrata do vrata skidajući odgovornost sa sebe. Pre 15 dana je stigla ta uredba da su svi koji su volontirali za vreme korone, da su dobili radna mesta i jednostavno su počeli da me pozivaju prijatelji koji su ulazili, rizikovali svoje živote. Verujte mi, nismo znali da li se umire od korone, ali smo išli. I sa razlogom su zvali i mi smo se obratili bolnici, međutim odbijeni smo za 24 sata. Već drugi, treći dan, kad su shvatili šta su uradili, onda su došli do toga da se ne zna kako smo mi volontirali i za sad je status taj. Sve što su radili bio je čin dobre volje, ističu i da je mnogo mladih članova njihovog udruženja bilo u crvenoj zoni stavljajući svoj život u drugi plan. Od tapšanja po ramenu i lepih reči, kako kažu, nemaju ništa. Najava država o zapošljavanju ulila im je nadu u bolje sutra, ali... Mi smo živeli u toj nadi, eto kad su to rekli, da dobijemo neki posao, da uđemo u to društvo da sa normalnim poslom i da živimo normalno kao svi ovi drugi ljudi, ali to je nemoguće, jer ja sam skonto da ako si neki heroj to, da to ne pije vodu. A nije to bio ni malo lak posao, ni fizički, ni emotivno. Često su se nalazili u situacijama da i lično preživljavaju teške porodične priče, pružali poruke utehe onima čiji su se najmiliji borili za život. I sami su se vrlo često ozbiljno povređivali prilikom obavljanja teških fizičkih poslova, ali ni jednog trenutka nisu ni pomislili da odustanu. Posle svega ovoga pojavila nam se nada da ćemo dobiti neko zaposlenje, da imamo neku sigurnost i egzistenciju za sebi i svoju porodicu. Međutim, počeli su da prebacuju vruć krompir sa ovog na onog. Specijalni pedagog Boris Herman, koji pomaže članovima udruženja, kaže da nadležni, kada su u prilici da pokažu pozitivan primer resocijalizacije u gradu, promovišu upravo rad ovog udruženja, ali da su sada, kada je trebalo da im pokažu da nisu sami i da im pruže ruku podrške, zakazali. Oni su svoj dug izlaskom iz zatvora vratili zajednici. Ostaje sad vraćanje poverenja. Jednostavno su na taj način htjeli da se dokažu, pritom to nije jedna od akcija u kojima su oni učestvali, to je jedna u nizu od akcija i bio je trenutak da se lokalna samouprava i da se lokalna zajednica njima oduži, nažalost nije. U Kragujevcu je krajem novembra održana svečanost povodom prijema u stalni radni odnos preko 700 medicinskih i nemedicinskih radnika. Kako je tada rečeno, država je na taj način želela da im se oduži za ogroman doprinos tokom COVID pandemije svima, ali ne i članovima udruženja posle kiše. Odgovor na pitanje zbog čega je tako zatražili smo i od nadležnih, ali do emitovanja ovog priloga odgovor nije stigao. Maja Vukomirović, Televizija Nova.